Zamenik gradonačelnika Beograda, gospodin Goran Vesić, ovoga jutra naš gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Goran, ajde za promenu da idemo na pozitivne vesti. Na one lepe vesti. Na lepe. Da, ovde kod nas, kad se najavi nešto veličanstveno, nikad od toga neće biti ništa. Nikad Beograd na vodi, nikad ovo, nikad ono, nikad koridori. Evo, već 20, 30 godina, 40 godina, 50 godina. Mada ima neki projekat metroa još početkom veka se pomoći. Jesu, to je bila ideja, da. Da, ali, kaže, nikad to. Evo, recimo, jedan put u onoj Jugoslaviji bilo i para i onda su se sabrali i kaže, nema ništa od metroa, nego idemo tramvajem u 21. vek. Onda došao rat i onda su neki pokušavali, obećavali. Međutim, sad se potpisuje ugovor. Kad? Pa, danas se potpisuje ugovor, znači sporazum o donaciji između francuske vlade i vlade Republike Srbije u vezi sa realizacijom projekta Beogradskog metroa. Kratko da prevedem na srpski. To je ugovor vredan 8,3 miliona evra. Vlada francuske donirala vladi Srbije 8,3 miliona evra i za te pare će biti angažovana kompanija ŽIS da uradi studiju izvodljivosti sa idejnim projektom i studijom zaštite životne sredine za prvu liniju metroa. To je znači projekat, ne postoji taj projekat. Tako ne postoji. Kao što sami znate, francuska kompanija ŽIS je u prošlom, znači kada smo završili prošle godine, završila generalni projekat i prethodnu studiju opravdanosti za liniju 1 i liniju 2 Beogradska metroa. Mi ćemo imati dve linije metroa. Prva će ići, povezivaće, znači, Železnik i Mirjevo. Njena dužina će biti 21,3 km i tu će biti 23 stanice. Druga linija će povezivati stanicu, železničku stanicu Zemun i Mirjevo. To je, znači, njena dužina 19,2 km i tu će biti 20 stanica metroa. E sada, da bi građani razumeli, potrebno je uraditi mnogo prethodnih radnji da dođemo u situaciju da do kraja sledećeg godine gradimo metro. Ja sad kažem, možemo i uradit ćemo sve da počnemo do kraja sledećeg godine da radimo metro. Tu je pre svega potrebno se uradi urbanističke pripreme, sve ove studije izvodljivosti, projekte itd. jer izgradnja metroa je jedan zaista kompleksan posao. Zato je ovo što se danas potpisuje omogućiće da kompanija ŽIS krene sa izradom, kao što sam rekao, znači te studije izvodljivosti koja nam je važna, bez koje ne možemo dobiti građevinsku dozvolu, a mi istovremeno radimo plan generalne regulacije šinskih sistema na teritoriji grada Beograda i taj plan je već prošao javni uvid i bit će usvojen u ranu jesen. Plan generalne regulacije u stvari vam određuje kuda će ići trase metroa, lake železnice i tramvaja, o čemu smo pričali, mada ja ne mislim da je bilo loša priča tramvajem u 21. veku, jer mi ćemo na osnovu tog plana generalne regulacije širiti tramvajsku mrežu na teritoriji grada. Recimo, tramvaj ćemo pustiti od Bogoslovije dole prema Višnjičkoj banji gde ima prostora. Zatim ćemo tramvaj od Banovog brda produžiti sve prema Ceraku i gore, znači spojiti na naselje tramvaja. Kad bude metro, proširit ćemo ove linije tramvajske. Tako, naravno, to se sve uklapa, zato se radi jedan generalni plan regulacije svih šinskih sistema, jer mora sve da bude ukupno i laka železnica, i metro, i tramvaj, i zato se taj plan radi. To je prvi put u istoriji Beograda će dobiti Beograd takav plan. Do kraja godine završamo plan detaljne regulacije Makiškog polja, jer će na Makiškom polju početi izgradnja metroa, tu se radi taj veliki depo, tako da su to stvari koje su neophodne da bismo počeli da radimo. Znači, ovaj plan generalne regulacije, šinske sisteme i plan detaljne regulacije su nam omogućavaju da mi izdamo građevinsku dozvolu za izgradnju metroa. Mi smo inače tokom vanrednog stanja uradili nekoliko stvari. Prvo, završili smo geološke podloge za ovu studiju izvodljivosti koja se sada radi za plan generalne regulacije koje su nam važne. Izabili smo stručnog konsultanta koji će pratiti grad, koji će nas savjetovati tehnički i pravno, jer moramo da imamo konsultanta koji ima iskustva u izgradnji metroa. Niko u Srbiji nikad to nije gradio, znači mora neko da nam kaže da li je bolje ovo ili ono, tako da smo i to završili, što je veoma važno. I sada radimo geotehnički elaborat koji je takođe važan da bi moglo sve ovo da se uradi. Ono što pripremamo, čime sam ja posebno ponosan i na tome ćemo posebno insistirati, to je, znači, pripremamo dokumentaciju za sprovođenje konkursa za dizajn ovih ukupno, koliko ih imamo, 23 plus 43 stanice metroa. Šta je naša ideja? Da damo šansu domaćim arhitektama, timovim arhitekata, da svako od njih dizajnira jednu stanicu metroa i da stanica metroa ima veze sa, naravno, delom grada u kome se nalazi ili da govori o istoriji Srbije ili o nekom... Znači, naprosto... Bude tematski na neki način. Da svaka stanica bude tematska i svaka stanica da bude jedno malo umetničko delo za sebe i mislim da ćemo zaposliti veliki broj arhitekata kojima će to biti, kako da kažem, velika stvar. Dizajnirati stanicu metroa, vam se ne pruža prilika da radite
u bilo kojoj zemlji tako često, vi to možete vidjeti recimo u moskovskom metrou, da imate da je svaka stanica drugačija od ovih novih. Eto što su Berlin članstvena. Tako, u londonskom, mada su u moskovskom metrou kad su radili taj metro, oni su pravili te stanice da budu istovremeno atomska skloništa. To je tada rađeno za vreme socijalizma. Tako sad ne može da se radi. Oni su tako ih pravili da u slučaju nuklearnog napada stanica može da bude atomsko skloništa. Zato su one tako velelepne i moćne. Imate u Londonu na nova linija metroja, potpuno svaka stanica je drugačija. I to nam je plan da uradimo i to je nešto što želimo. E sad, dobro je gospodin Marić rekao, 71. godine je prvi put obećan metro. Evo, sledeće godine će biti 50 godina. I 50 godina se priča o tome. Pričalo se i ranije, ali 50 godina Beogradu treba metro. Ne, nego postoje uvek planovi, sporazumi, dogovori. Ja vam sada kažem. Možda neko misli da smo ludi, možda neko misli da pričamo gluposti. Pričalo se tako i oko Beograda vodi, ja sad kažem... Ne, najviše napadaju oni koji nisu uspeli da naprave metro. Koji nikad ništa nisu uradili. Ja vam kažem, sledećeg godina ćemo početi da gradimo metro. I taj metro će se završiti. A jednom kad počnete da gradite metro, vi ga nikad ne završavate, jer uvek se radi treća, četvrta, peta, ali tako se to radi u svim. Evo, svaki se metro nadograđuje. A mi moramo da uradimo te prve dve osnovne linije koje su u krstu, inače one će se susrtati na Savskom platovu iza sadašnje železničke stanice. Tamo će biti, gde su nekad bili peroni, tu će biti dve metro stanice koje su denivelisane, znači u dva na različita nivoa. I tu će ljudi presedati sa jedne na drugu stanicu metroa. Radi se recimo tunel ispod Save, koji će biti kompleksan. Inače, kompletan metro, izuzev malog dela na Makiškom polju, jednog dela na ovom Beogradu će biti ispod zemlje, znači neće biti iznad zemlje, samo zaista u jednom malom delu će biti iznad zemlje. Zaista, to je najveći poduhvat koji radimo i to je istorijski poduhvat za Beograd. Ako sam ja dobro razumela, samo da vas pitam, ti projekti koje sada potpisujem, ovo što sada se radi, dakle, mora da se proveri kakve su uopšte mogućnosti za sve to, je li tako? Dakle, tamo gde ne može da se da nova ideja, nova... Recimo, zato radimo geološke istraživanja, da se proveri kakva je zemlja. I sigurnost, i bezbednost, i mogućnost, i tehnički i sve. Naravno, osnovu toga. Ali sada dolazimo u situaciju da možemo da izdemo građansku dozvolu za metro. Ja sam čitao izjave i 2008. i 2009. i 2006. Te počinjemo da gradimo metro. Ja vam sad kažem, građani treba da znaju. Nisu bili, bili su stotinom, znači... Decenijama raspravljaju da li laki ili teški metro. Svaki novi gradonačelnik kad dođe, pa se jedan hoće teški, drugi laki, jer imate dva lobije. Jedni su za teški, drugi za laki. Ali nije to važno. Nego su to bile olako davane obećanja, nisu bili, kako kažem, decenijama su bili daleko od građevinske dozvole. Nikakve projekte nisu imali. Znači, ako hoćete ozbiljno da pričate, morate uraditi projekte, morate uraditi urbanizam, morate da uradite da dođete. A da li je neko napravio bilo kakav projekat? Najveći napadi su zašto je ta linija od Makiša pored Beograda na vodi, kaže što ne ide od Vukovog spomenika, imaju neki projekat sa Vukovog spomenik železnička stanica. Mi kada smo radili taj projekat zajedno sa Francuzima, mi smo radili brojanje saobraćaja. To samo može da kaže neko ko je potpuno diletant i ne zna ništa o saobraćaju u Beogradu. Najopterećenije saobraćajnice je bulevar Živojina Mišić. To je ubedljivo najopterećenije saobraćajnice. I sad, ako imamo metro na Makiškom polju, mi ćemo čitav saobraćaj zaustaviti na Makiškom polju koji dolazi iz Lazarevca, Barajeva, Obrenovca, Umke. Znači, čitav saobraćaj koji dolazi tu će presedati na metro i mi ćemo potpuno rasteretiti bulevar. Čak i Kneza Miloša malo da se rastereti. Mnogo će se rasteretiti, zato što ćete imati metro koji će preuzeti deo saobraćaja. Svi glavne mjesta koje stvaraju čvorove, dakle, ti biće potpuno rasterećeni. Krkljanac koji je glavni. Tako je, prema procenama koji postoje u svim svetskim gradovima, sa izgradnjom metroja negde oko 25% saobraćaja se spusti ispod zemlje. Moram da vas pitam, jako mi se dopada ova ideja što ćete dati šansu mladim i arhitektama generalno, to može biti zapravo obeležje njihove karijere. To je nešto što nije danas uopšte lako, ali primetila sam u svim vašim radovima, sve što ste planirali, negde ste isključivo gledali kako je to u svetu i najbolje uzimali. To je poprilično inovativno, nekad neko nije razumeo, a nekad shvatimo da pokušavate da kroz sve te projekte zapravo Beograd i Srbija zaista budu jedna metropola. Da vam kažem, neki put morate da dovedete i dobre arhitekte, jer neki naši arhitekti treba da uče od svetskih arhitekata. Tako je i ta saradnja je veliki korak. Tako je Boris Podrika, koji je austrijski. Čovjek rođen u Beogradu, koji živi u Beču, napravio najznačajnije zgrade u Beču. I svetsko ime. Znači, Boris Podrika, ja svojevremeno kada sam bio, bili smo gospodin Mali i ja u Moskvi i razgovarali smo s glavnim urbanistom Moskve, kada je on nas pitao ko vama gradi pešačku zonu, kada smo mi rekli Boris Podrika, on je rekao, kao da smo rekli, znači, vidite kakav ugled taj čovjek ima u svetu.
On recimo radi pešačku zonu u centru Beograda. On sad radi jedno divno obeležje, vidjet ćete tamo gde je nekad bila biblioteka na Kostančićevom vencu. Španski, najbolji španski biro je uradio Savski trg. Rijangel, koji je danski arhitekta, koji je inače najpoznatiji arhitekta za parkovske javne prostore, radio park Ušić. I naravno da mi u Beogradu treba da dovodimo i takve arhitekte, da ne ostavi, recimo Richard Deacon, na ovoj pasareli koju smo radili, da imate onu skulpturu. Richard Deacon je jedan od trenutno najpoznatijih britanskih vajara. Za 100 godina pitanje je koliko će vrediti ta njegova skulptura koju je radio sa Mrđanom Bajićem. I dobro je što Richard Deacon uradio skulpturu neku u Beogradu, jer o tome će se pričati. I to je važno, to jeste Beograd. Beograd treba da privlači te ljudi. Ali s druge strane, mi moramo da dajemo šansu našim arhitektama. Jer naše arhitekte ne mogu da postanu poznati velike ako nemaju posao. Znači, zato su je ovo prilika, mi smo recimo Piacete, kad smo radili oko 8 Piacete u gradu, taj posao smo dali našim arhitektama. Kao što ćemo dati oko stanice metroa. Jer oni kroz takve poslove postaju velike. I možda će sutra na osnovu reference su radili stanicu metroa u Beogradu. Raditi negdje drugi. Posao u Italiji, Nemačkoj, Rusiji, nemam pojma. Ali u svakom slučaju, tako se i moramo da negujemo, jer velike arhitekte koje smo imali, to zna gospodin Marić, su nastale kroz velike projekte koje su građeni nekada u Beogradu. I to su spomenici njihova deo. I ne možete drugačije da postanete... A ovo se metro, to je stanic metroa se rade jednom sada i ko zna kad će se one... Kao što kada je Rukavišnikov radio spomenik Stefanu Nemanji, a Rukavišnikov je stvarno jedan od najboljih svetskih vajara. Mi smo molili da određen broj studenta naših provede vreme u njegovom ateljevu. Jer to je najvažnije što smo mogli da uradimo. Da oni vide kako radi neko ko je svetski vajar. Da nauče nešto od njega, da sutra, kad budu radili neke svoje spomenike, prenesu neka znanja. I to je mnogo, verujte mi, važnije od mnogo čega što su drugo naučili u školi. To jeste i tako se razvija ovaj grad. Zato je metro važan. Ja znam da većina današnjih gledalaca naših kažu, ma daj, to su svi pričali. Čuli smo mi već ovo. Ali ja vam kažem, tako je bilo i oko Beograda na vodi, tako je bilo oko mnogih stvari. Biće samo maketa, neće biti ništa od toga. Metro će se graditi. Metro će se graditi i izgraditi. A to, odakle ide, dokle ide, ne znam da se sećate sad kad sam pasarelu otvorio, da je glavna primetba bila ovih Đilosovih, kaže, pasarela ide iz nigde u nigde. A inače, odete na pasarelu, hiljade ljudi u njoj. Znači, njima valja. A tu su autori mosta koji ide od nigde. Tako, oni znaju da im... Ali zato neki političar kaže, pa to ide iz nigde. Odete, ja sad sam u subotu bio, možda verujete, možda prođete pasarelu. Znači, ljudima je ta pasarela korisna. I takve stvari treba da radimo. Ali napadaju i pešačku zonu pored železničke stanice. Kaže, kakav trg, kakva pešačka zona, tamo niko ne ide. A ne ide kad je bilo tako kako je, kad je bio Pisin park. Ne ide narodski rečeno. Ali hoću da vam kažem, taj kraj će se potpuno izmeniti. Vi vidite već sada kako je urađena Karađorđe ulica. Sada će hotel Bristol krenuti rekonstrukciju. Geozavod kao do zgrada. To postaje centar Beograda. Ja zovem Geozavod, to je inače Beogradska zadruga, ali svi je tako znamo, je potpuno uređena. Videli ste šta se dešava oko Beograda na vodi koji se gradi, koji je potpuno ceo taj prostor koji je bio, gde je grad bio odvojen šinama od reke, potpuno smo integrisali u grad. Kad pogledate sada, znači do kraja godine će autobuska stanica da se iseli, gradimo punom parom na ovu autobusku stanicu u bloku 42. Recimo na ulica Kraljevića Marka postoje pešačko-biciklistička ulica. Videli ste kako sad uređuje Savski trg koji će postati najveći naš pešački trg, 12.000 metara kvadratnih pešačkih zona, novih 350 stabala, saobraćaj po obodima. Železnička stanica će postati muzej. Najverovatniji muzej Nikole Tesle. Vlada treba da nas odluka. U svakom slučaju neki objekat kulture. Mi inače za informaciju, to neću još da otkrijem koje, radimo iza, to sam jučer u pregovore sa Beogradom na vodi, radimo iza železničke stanice jedno pozorište. Vreme je da Beograd izgradi jedno pozorište. Davno nije. Tako je, davno nije. Mnogo toko nije, tako da ćemo raditi jedno pozorište. A iza, pored toga, kad pogledate one fasade koje su urađene, pa ona pošta Savska koja će postati, koja će u nekom trenutku izaći odatle pa će promeniti namenu, taj kraj postaje potpuno drugačiji. Kraj u kome zaista malo ljudi je želelo da živi, jer je bio i sa puno autobusa, puno smoga i tako dalje, odjednom postaje, što kaže gospodin Marić, novi centar grada. Ko se tu budu iza železničke stanice ukrštale dve linije metroa, imaćete možda verovatno muzej Nikole Tesle, spomenik Stefanu Nemanji, veliki, pa tu će ljudi dolaziti. I Beograd polako postaje grad koji ima više centara. Jer odlika metropola je da nemaju samo jedan centar. Mali gradovi imaju jedan centar. Tako Trg Republike je centar na jedan način. Morat ćemo na Novom Beogradu u nekom trenutku napravimo nešto što je kao nekakav centar. I to je to. Recimo, juče je bila jedna prijateljica koja je bila, koja inače nije bila u Beogradu 4 godine,
pre nego što se ova desila korona, pa je sad tu ostala. I kaže mi, bila sam, ona je odrasla u Beogradu, kaže, bila sam sad na parku Ušće. Ja kaže, ne mogu da veruješ šta ste uradili. Ona živi u Njujorku. Kaže, ovo izgleda kao bolje nego Central Park. Kaže, ovo je jasko, sam za sebe je bila livada. A napadali su, zašto? Ne, pa podnosili, pešačke staze, podnosili zašto? Podnosili su krivične prijave. Mi kad smo krenuli da radimo, šta smo zašto radili? Zašto betonirate? Pešačke staze, klupe, sportske... Šta će nam tu, nek ostane livada, nek ostane... Ne, one, imate one ludake, ne davimo u Beogradu, su podnosili krivične prijave. Znači, ljudi su normalni. Oni su krivične prijave, zašto neko uređuje... Nije dolazio... Pritom mi dovedemo Jana Gela, svetskog arhitektu kad su pitanje javni prostori. Znači, da je Beograd dobio nešto, ali to vam je, kako kažem, njihova ta filozofija. Dajte samo da budemo mali, da se ništa ne promeni, jer onda oni mogu da vode neku politiku. Ako Beograd postaje polako ponovo svetski grad, postaje ono što je uvek bio najznačajniji grad Balkana ili ovog dela Evrope. I postaje grad u kome koji je i prestonica, i kulturna, i ekonomska, i na svaki način da ljudi koji dolaze žele da žive. Veliki strah i to nepoverenje u narodu se zapravo steklo godinama unazad kada se pretpostavljalo da zvaničnici koji nešto rade, grade i rade samo da bi oprali neki novac, da posle toga se ništa nije videlo. Ne, bolje da se ništa ne uradi, da ostane više para. Sve je bilo, tako je, i kad se nije radilo, ostajalo je više para, vrlo verovatno u privatne svrhe. Nije to samo kod nas. I to je, ne naravno, ali to je negde strah nakupio. Svuda ima afera. Zato ne veruju da će biti i Beograd na vodi, ne veruju da će biti ni metro, to su veliki. Ali onda vidimo. Se sećate priču ko Beograd na vodi? Vrlo se dobro sećamo, da. Te samo će biti maketa, te bit će samo jedna kafana, te ima da potone, kažu. Kaže, tu je, kaže, pored. Kao da nikad niko u svetu pored reke ništa nije gradio, samo mi ne znamo sve da ništa. A oni su sa oduševljenjem, kaže, voda ušla, kaže, ruši se zgrada, pada zgrada. U jednoj kampanji se... Podzemne vode. U jednoj kampanji se desio požar u jednoj iz grada koje nisu bile useljene. Uje sa oduševljenjem došlo. Tako, imali ste, ja mislim, Jeremićeve strake, sad da ne greši dušu. Jeremić ili Đilasova, je bila neka konvencija, bila neki su izbori. Neko je izašao i rekao, to su bile ovacije, a pritom su ljudi povređeni koji su radili u tom požaru. To nije normalno. Nažalost, pozdravljali su i smrtne slučajeve na građevinama. Tako, oni ljudi nisu normalni. Znači, umjesto se raduju da se Beograd gradi. Znači, želja da se Beograd spusti na reku postoji u ovom gradu, ja mislim, skoro duže od 100 godina. I Beograd zaista, ono što je jedan od najvećih problema Beograda, to je što Beograd je na dve reke, dve divne velike reke, a nije imao komunikaciju sa njima. Mi imamo preko... Čak su istoričari, pisci, pisali da se Srbi boje vode. Kao ne sme da priđu. Što su bile zarasle šume. Mi imamo preko 100 kilometara rečnih obala. To je više nego što neke zemlje imaju kilometara morske obale. Mi smo imali do pre nekoliko godina uređenih par kilometara keja i to je to. Umesto da živimo na svojim rekama. I prvi put kada je Vučić rekao sad ćemo skloniti prugu, evo ja sam pre neki dan gledao, to ću da vam pošaljem, Despić, predsednik Akademije nauka iz 80, krajem 80. godine, priča o tome kako treba ukloniti šine, spojiti Beograd sa rekom, kako treba tamo napraviti, iskoristiti taj prostor. Znači, to su planovi pametnih ljudi koji postoje decenijama. Samo što je trebalo dođe neko koji ima snagu. Pre više od 100 godina Korbizije je napisao putopise iz Srbije i rekao da Beograd je najružniji grad na najlepšem mestu na svetu, jer kad je pogledao Ušće kako to tada izgleda. Pa dobro, ali da vam kažem, i tu imate, to je nevjerojatno, znači, samo je trebalo dođe neko kao Aleksandar Vučić koji je rekao da, mi ćemo ovo da uradimo. I mi smo to zajedno sa njim radili. Verovatno je kad je on doveo Đujane, još ono kad nije bio gradonačelnik. Sećate kad je govorio. I on je išao Čamce i pokazivo. I to je tada izgledao kao udost, kakav Beograd. Ali oni su već tada imali viziju. Nismo mi izmislili nikakvu toplu vodu. To je u Njujorku urađeno. Mi smo sproveli. U Njujorku su ti dokovi koji su nekad korišćeni, kao kod nas, što je korišćena železnica, za istor pretvoreni u potpuno drugu vrstu sadržaja. Najljepša mesta. Jesmo ja svoj vremeno, kada sam bio pre 3 ili 4, 5 godina, više da nećemo u Barceloni. Tam je gradonačelnik, kad sam vidio šta je, jer smo u Barcelona, vi to dobro znate, dok nije dobila olimpijada, ona nije bila tako razvijena i tako popularna. Što više u Frankovoj Španiji je bila vrlo zapostavljena. Znači, oni kada su počeli da se otvorili, tu su bile kraje 80. godina, kad su dobili olimpijadu u 80. godina, prvu stvar koju su uradili, uklonili su svu industriju sa obale, jer im je sva industrija bila na obalu, i iskoristili obalu, spustili grad na obalu. Pa to je Barcelona uradila. Ali fascinantno je, gospodine Vesiću, da i kod nas... Pa su onda uradili plan pešačkih zona i znate šta su sreće uradili? Plan muzeja. Da privuku ljude, da imaju razloga dođe. Pa zašto mi radimo muzej Nikola Tesla? Pa zato što, evo, zamislite ste vi stranac.
Šta vi znate o Srbiji? Znate možda zbog Novaka Đokovića, znate, znači, Nikola Tesla je najveći srpski brend. Jer to je internacionalni brend. Ja vidimo i ovaj muzej mali u Genčićevoj kući, on je pun stalo. Ali taj muzej mali, kome vi kažete, koji ima 300 kvadrata, prime godišnje preko 120.000 posetilaca. U 300 kvadrata, pritom znate sami da ne može da uđe dovoljno ljudi, kad dođe jedan broj ljudi, on se zatvori, ne mogu da primi. A zamislite, imamo muzej na 4.000 do 5.000 kvadrata. Pa to bi bili milioni posetilaca. I još da je Nikola Tesla. Pogotovo što ove nove, moderne muzejske postavke, evo videli smo jednu fantastičnu izložbu u Istorijskom muzeju o Pupinu. To je ono high-tech. Tako izgledaju današnji muzej. Nije to više zalepiš za zid, fotografiju. Znate kako će izgledati muzej grada, koji ćemo, hvala Bogu, početi da radimo, ako da Bog, do kraja godine, ili početi ona zgrada bivše Vojne akademije na uglu Resavske i Nemanjine ulice. Znači, muzej grada, znači, ili krajem ovog i početkom sledećeg, konačno počnemo rekonstruirati, on će izgledati prvi put kao modern muzej u svetu. Jer moderni muzej, vi kad odete u Narodni muzej, to je muzej kakvo su, imate puno takvih muzeja, naravno, u svetu, ali tu su stari muzeji gde vi možda vidite neku postavku, ali nemate mogućnost da provedete puno vremena, osim ako niste došli da provedete vreme gledajući određenu postavku. Moderni muzeji imaju mnoge različite sadržaje. To su kulturni centri, restorani. Biblioteke, prostor. Ja sam recimo u takvom muzeju bio, muzej savremene umetnosti u Rimu. Možda dođete sa porodicom, budete ceo dan u tom muzeju. I da provedete vreme gledajući neku postavku, da provedete vreme ručajući. I takav će biti muzej grada. Muzej u kome vi možete bukvalno da se odmarate, da dođete da učite. Ako ste student ili tako dalje. Znači, to su novi muzeji i naravno takav će biti i ovaj muzej. Mi nemamo veći brend od Nikole Tesla. I vidite kako svi svojatuju, kako Hrvati pokušavaju i šta sve rade. Evo, posljednja vest je da je izbrisano da je Hrvat. I samo još jedna stvar koju želim da vam kažem. Nikola, znači, vi to znate dobro, skoro sve što je ostalo iz ostavštine Nikola Tesla, skoro sve, se nalazi u Beogradu. Osim ono što je uzeo za FBI ujak Donalda Trumpa. Znači, skoro sve se nalazi u Beogradu. Prema tome, zašto bi neki strana, znači, stranci će dolaziti u Beograd zbog, ako im budemo imali dobar muzej Nikole Tesla. I to je jedan od razloga. A glavne stvari se nalaze u depovu sad. Nema gde da se izvode. Tako je. Najviše stvari u muzeju zadašnje Nikole Tesla se nalaze u depovu. I nama treba mnogo veći prostor da sve to izložimo, da to postaje neka vrsta obrazovnog centra i da postaje neka vrsta da će dolaziti mlade generacije. Zato nam treba veća zgrada i zato će muzej Nikole Tesla konačno postati brend Beograda. On sada nije brend jer je mali, ali nema potrebe jer stranci koji dolaze mogu da vide to što imamo mi na Kalemegdanu. Da li su vas iznenadili komentari kada je počela rekonstrukcija pobednika kako ga nikad nećete vratiti? Nisu me iznenadili. Da ste ga poslali u starog vožnje. Nisu me iznenadili zato što imate jednu određenu grupu ljudi koja toliko mrzi sve što radi Aleksandar Vučić i mi da to nije normalno. Šta god to bilo? To je postala bolest. Možete da vidite po Đilasu, ljudi su se razbolili. Da, evo vidimo čitave emisije gde se Vučić i ti glavni junaci svake nedelje. Tri emisije imate. Imamo tri emisije, samo mojem Olbonom Kestiću nek napada Vučića, mene sam nek ne dira njegovog sina, jer to što radi je sramota. Da napada deca. Cijela emisija je bila o Danilu Vučiću. Znači, to što radi Kestić, koji je inače oteran svoj odnos sa Studio B, da ne pričam iz kojih razloga, vrlo lukrativni. Ali nije važno, njegova stvar. Znači, nek napada nas, mi smo političari, nema nikakva problema. Ja sam odgovorio svoje vremeno kad je ispao glup oko one opere. Eto, i to je nešto što ste videli, da je svetski popularno i želeli ste da i Beograd bude deo sveta i na taj način. Samo odite na YouTube i ukucajte na engleskom opera na nekom marketu. Vidjet ćete stotine klipova sa različitih pijaca. Na taj način postavimo deo sveta. I Beograd stavljamo na listu. Ali kako ne razumete? Da se taj klip vidi negde. Jer ako Aleksandar Vučić i Goran Vesić i drugi ljudi od Beograda naprave svet, to je dokaz koliko su oni provincijalci. Koliko su provincijalci Olja Bećković, Kesić, slični. Oni misle da su elita. Pa oni misle da su elita. To inače, oni su to, kako da kažem, kada kažem provincijalci, mislim provincijalci u duhu. Znači, imate to kod Konstantinovića u filozofiji Palanke. Znači, to su ljudi koji bi da žive u tom nekom svom okviru, malom, da oni određuju mainstream u društvu i misle da mogu da se bez ikakve podrške, ali bez ikakve podrške, oni budu ti koji će određivati ko će biti na vlasti i šta će se raditi. Beograd napreduje krupnim koracima, Beograd se razvija, Beograd je veliki grad, na veliku žalost i Đilasa i ovih njegovih plaćenika, kao što su Bećković, Kesić, Ivanović i ostalo.
Znate, Ivanović vam dođe i priča vam o tome, on je sad kao elita, gadi se, ne znam, Pinka i Happy-a, čovjek bio u farmi. Bio u farmi. Pa šta se radi u farmi? Bio kod nas ovde u razne emisije. A ovo se kao gadi, a to je strašno. Pa šta se radi u farmi? Ne, bio je gost ovde emisija Razlog. Bio je Razlog, nije važno. Kad je bila svađa sa Acom Lukasom, ja sam pustio emisiju gde su Aca Lukas i on gostio jedne emisije. Ali to vam je, znate, to vam je kao onoj pesmi od Bijelog Dumeta, Šta bi dao da se na mom mjestu. I cela priča je u stvari o tom. Pošto su potpuno, pošto ovo društvo razvija, pošto ovo društvo je sve bogatije, pošto ovo društvo, pošto ova država postaje sve priznatija, a u svetu, znači, taj njihov učmali duh i to, ta njihova želja da bez dovoljno obrazovanja, bez ikakve vizije oni određuju šta se dešava u društvu, je potpuno su izopšteni. I onda oni, to vidite po Đilasu, čak nesrećan što nije vlast. Čak nesrećan što nije vlast. Ja mogu da razumem da njemu žao što nije vlast. Dobro, vi ste ga samo prešli, uslovno rečeno, prosto vi ste uradili stvari koje on nije i to je negde i normalno da je... Imaj priliku. Ne kažem, samo kažem da je... A što nije restaurirao pobednika? Ja mogu. Pa pobednik, imate izveštaje da pobednik da preti padanje, pošto se M se postavlja na krivi i tako dalje, M su popustile veze sajle koje su držale pobednika još od 2004. godine. Pa što to nije uradio? Pa šta je to bio neki problem? Pa nije ga interesovalo. Pa mogu je onda... Ali zato kad mi to uradimo, onda ti njegovi, ovi kriminalci, ovaj Miljuš, onaj Đorđe Stefanović, onaj, kako se zove, Velimirović, kreću, evo, odnet pobednik. I onda kad se sve završi, kad se vrati pobednik... Ne, njih više to ne interesuje. Idu na drugu temu. Ne pominje, to više nije tema. Oni izmisle nešto drugo. Znači, to je... Ali narod sve vidi i to je možda najveći... I tu se vidi, u stvari, kakva je razlika između politike. Aleksandar Vučić uređuje Beograd, Aleksandar Vučić uređuje Srbiju, Aleksandar Vučić dovodi nove fabrike, u juče obećao novih 10 fabrika. I to i to i ljudi mogu da vide šta znači ta vlast. Dragan Đilas ima samo jednu fabriku, fabriku laži. I ona radi 24 sata. 24 sata proizvodi laži. I tu su zaposleni svi ovi. Kestić, Bečkovićka, Ivanović, ovi što su zaduženi za prljave poslove, Miljuš, Stefanović, ovi, svi su zaposleni. I oni samo rade u toj fabrici laži i to će ostati zapamćeno u istoriji čovečanstva. Da ste imali grupu ljudi koja je svesno uništavala svoju zemlju samo zato što nisu bili, samo zato što oni sami nisu bili u prilici ništa da urade kad su bili na vlasti. Ne, oni su bili u prilici, Gorane, ali nisu radili. A nisu radili, pa to je tačno. Što je pričalo Đilasa da usvoji, recimo, plan generalne regulacije šinskih sistema i da izda građansku dozvolu za metro? A šta ga je sprečavao? On je govorio o metro gotovo svaki dan. Šta ga je sprečavao? Ništa. Još je on kao mašina. Još su bile bolje ekonomske prilike. On bi kao trebalo da razume to. Izgleda samo razume u prodaju sekundi. Znači, to je... Vjerovatno se mu novac otišao u drugom smeru. Jeste vi sećate te priče koje je bila, oni su, ne znam, podržavali umetnost i ovo. Sad kad smo isplatili, recimo, samostalne umetnosti, kad smo ih podržali i mi i država, odjednom tišina. Odjednom nikom ništa. A bilo je kriza i ranije. Nije se radilo ranije. Pa što nisu podržali umetnike? Ja sad pričam o tome da ćemo da gradimo pozorište. Zato što se borim da gradimo pozorište. To meni je važno. Pričam da ćemo da gradimo muzej. Pa što nisu gradili muzeje? A što je u njihovo vreme, u vreme tog kulturnog, to je samo njegova kultura je vrlo ovako problematična, Dragana Đilasa, što je bio zatvoren Narodni muzej? A što je bio zatvoren muzej savremena umetnosti? Evo, kad su bili Dragan Đilas, biblioteka, sve je bilo zatvoreno. Borko Stefanović, što su zatvoreno? Mogu da vas pitam nešto, da li vi tu postavite pitanje tim ljudima koji najglasnijoj opoziciji? Da li ih nekada pitate? Imate li priliku uopšte? Ali to vam je sramota. Oni dođu tamo pa i dolaze sa onim ludakom fašistom. Oni dolaze, oni samo uzmu plate. Sa onim ludakom fašistom, Boškom Obradovićem, dođu tamo i onda pričaju, evo, pogledajte, svi neobrazovani su za Vučića, oni glasaju za njega. Pa taj Vučić otvorio Narodni muzej, koji ste vi, idioti, zatvorili. Oni. Znači, otvorio muzej savremene umetnosti koji su oni zatvorili. Oni mnogo kulturni, eto tako. Onaj Siniša Kovačević, Vuk Jeremić. Pa što su držali zatvore Narodni muzej? To je to što su oni uradili od Srbije. Da je Srbija treba da bude samo mesto gde oni treba da zarađuju pare, a potpuno nevažno da li Srbija napreduje, kako narod živi, to je, hvala Bogu, prošlo. Otuda strah kod naroda. I otuda strah. Gorane, ti si čovek tolerantan, nisi uskih vidika. Postoji sumnja da možda ti šalješ
onu humanitarnu pomoć, Boško Obradović, one ćevape, da mu lakše prođe. Da lakše mu prođe štrajk glađa. Ja kad je bio Uskrs, poslao sam nekoliko redakcija. I to je bilo u svim emisijama. Jesi, to je bilo u svim emisijama. To se ispalo kao da smo uradili, kao da smo uradili ne znam šta. Inače, se setio sam se ljudi za Uskrs, ali nije važno. I oni kažu ti imaš tu hranu pa mu šalješ da lakše preživi. Pošto on jede sigurno noću, kao ste videli da jede. A nemojte se ogrešiti u njega. Ja mislim da svakom treba pomoć. Boško Obradović je čovek, znam da je zabludio, da je fašista, da je to, da je Ljotićevac, ali kao čoveku mu... Evo, vidimo, evo, mi smo prvi put, mi smo prvi juče ujutro objavili, on je mogao juče da štrajkuje ceo dan jer je noću jeo ćevape. Može štrajkuje, pomoći koliko ima ćevapa, može štrajkuje 10 dana sad, ako je sve ovo pojel. Dobro, ali svi su jeli, nije sam, tako da... Pa dobro. On je prespavao, evo, u skupštinu. To vam je to licemerje. To vam je to licemerje koje oni imaju. To ono što sam pričao. Oni pričaju o kulturi i držali zatvora Narodno pozorište. On priča o štrajku građana, ovamo jede. Đilas plače za pare. Malo plače, pa onda posle sat vremena plače, pa sutradan više ne plače i tako dalje. Izmišlja da mu neko napada decu koju mu niko nije napao. To vam je ta njihova politika. Samo fora. To je kao šibice. Kao oni šibicari koji pokušavaju da prevara ljude na šibice, to su vam tako. Đilas, Boško, Obradović, ti ostali. Ne bili samo izmislili laž, ne bili uneli u društvo neku smutnju, jer kad Srbija se normalno razvija, pa tu nema mesta za njih. Za takve prevarante secike se nema mesta. A kakav je to politički program? Za izbore ili za bojkot izbora? Pa ne može, kakav je politički program da bojkotujete izbore? Političke stranke postoje da izlaze, da bi izašli. Ne, ali ovo ideja da bude lista za bojkot. To vam je posebna vrsta gluposti. Pa da vam kažem, to je isto kao da imate fabriku čokolade i proizvodite čokoladu, ne prodajete čokoladu. I onda vam se pune magazin i jednog dana kažete, pa šta da radite svoje bajke? To vam je, ako kao stranka politička ne izađete na izbore, to vam je to. Valjda, posao političke stranke, ona postoji da bi izašla na izbore, da bi ponudila nekim ljudima, da bi ponudila građanima svoj program, da građani glasaju za program i ako bude u prilici da ostvari program, dobije većinu da ga sprovede. Da li pratiš ovo istraživanje javnog mnjenja, evo kladionice? Vidio sam juče da je Đilas rekao jednu epohalnu stvar, kaže 63% ljudi je protiv izbora. To sam inač bio delo. Da, ide, evo, SNS 61%, SPS 13%. Možda je to pomešao, to što je SNS 4%. Razne istraživačke kompanije to rade i Strategic. Pa čak i ove njihove, kao Vukadinović. I Đorđe Vukadinović. Otprilike je to slično. Jeste, pa kao i ove njihove, kao što je Vukadinović. Razni to rade, ali manje više se... Ali da vam kažem, pa tu imate odgovor zašto Đilas ne želi na izbore. Pa šta, da izađe na izbore, dobije 10%. Pa da završi političku karijeru. Ovako može da laže, da vara... Da priča kako je to nije izašao na izbore, da troši pare. Ne, bilo bi divno baviti se politikom kad ne bi izbori postojali. Ne, treba da postoje izbori, zato što uvek građani posle nekog vremena treba da ocene kako je ko radi. I mi, kao što vidite, se ne plašimo ocena, pošto mi za nas ima rezultat. Ja vrlo otvoreno kažem izgradit ćemo metro. Neki drugi političar ne bi tako rekao. I najčešće najglasnija nekolicija. Neko bi vam rekao, pa znate, ako se steknu uslovi. Ne, izgradit ćemo metro. Gospodine Vesiću, evo, mi pratimo, a u svakom slučaju, pošto nisu samo ti ogromni projekti u pitanju, svakodnevno se u Beogradu nešto dešava, nešto gradi. Juče ste i posetili najlepši vrtić u Beogradu, proverili ste stanje vrtića Sveta Petka. Eto, samo da kažemo da je sve, dakle, regularno, deca su krenula u vrtić. Juče je bilo, da vam kažem, u državnim vrtićima oko 3.500 deca, u privatnim možda 1.500. Je to bilo i manje nego što je prijavljeno, je li tako? Kako je prijavljeno, skoro 25.000. Ali nisu svi roditelji očigledno znali kako će izgledati prvi dan. Ja vam tvrdim da će danas već biti duplo više i kako budu prolazilo vreme, bit će sve više. Nisu svi roditelji očigledno znali. Nema nikakvog ograničenja. Ne, urađene su sve. Znači, svi vrtići su dezinfikovani, svo osoblje, 5.890 ljudi se vratilo u vrtiće, uglavnom vaspitačica, ali i drugog osoblja. Počeli smo ponovo hranu da proizvodimo u našoj centralnoj kuhinji. Znači, dobili su svi zaštitnu opremu, znači, svi imaju maske, rukavice, na svakom ulasku vrtiću urađena dezobarijera. Napravljene su obeležena mesta za po 2 metra da stoje. Recimo na jednom vrtiću u Požeškoj gdje sam bio poznat, Sveta Petka, uradili su mala i velika stopala pa su tako napravili. Deca su, inače, očigledno se navikla na sve, vrlo su disciplinovana. Meri se temperatura
na ulazku u vrtić. Ne, i deca neće da uđe u vrtić dok ih ne dezinfikuju. Dok se ne rašiste, mada već su se deca toliko uželjela vrtiće da je već, eto, kažemo, i bilo. Vidim da su, kad sam ušao u Svetu Petku, kad sam pitao decu koji ćemo da pobedimo mi više ovu koronu, vidim da su bili vrlo raspoloženi. Da, ipak su i oni, i kad su izlazili napolje, savjetovano je da se ne druže drugom decom, samo s roditeljima. I oni su fantastično razumeli sve. Dobili su uputstva u vrtićima, rade u manjim grupama, deca više se nastavi izvodi napolju. Hvala Bogu, sad je takvo vreme da možete da se izvodi napolju. Naši državni vrtići imaju velika dvorišta, pa i može to da se radi. Recimo Sveta Petka je jedno od najlepših dvorišta koje sam vidio. I tu ćemo sad malo da poradimo nešto, da sredimo malo to dvorište. To sam juče pogledao i već se danas bavim time. Tako kao da im sredimo onaj krov gore koji im malo prokišnjava. E, upravo shodno tim temama, pošto svakodnevno nešto se radi, družimo se... Nekad odem negde, ja odmah vidim šta je problem i onda to rešavam. Svaka čast i hvala vam na tome. Hvala puno.